Već godinama stavljam paradajz u teglu na ovaj način i mogu reći da sam prezadovoljan. Trenutno imam višak paradajza iz moje bašte koji ne možemo odjednom da pojedemo i našao sam idealan način da ga uskladištimo. Tako mogu da uživam u ukusnom paradajzu tokom cele godine. Rado ću podeliti sa vama ovaj recept. Pošto sam izabrao krupne i sočne plodove paradajza, prvo ću ih dobro oprati pod mlazom hladne vode. Zatim ću da oljuštim koru paradajza. To je i najveći posao u ovom receptu, a sve ostalo je lako. Treba paziti da se paradajz prilikom ljuštenja ne raspadne, da ostane kompaktan. Pogledajte kako izgleda oljušten paradajz. Kao da već osjetim taj ukus. Zatim sečem paradajz na kriške. Meni odgovara ta dimenzija, a može se seći i na sitnije komadiće. Iseckan paradajz stavljam u veliku posudu. Biće tu dosta pulpe i soka. Zatim mi treba začinsko bilje. Uzet ću jednu vezu lista peršuna, dobro oprati i iseckati sitno. Prosipam preko paradajza. Izabrao sam i list celera koji također daje lepu aromu. Perem ga, seckam sitno i sipam po paradajzu. Moguće je dodati i neke druge začine. Zavisi šta ko voli. Dobro se slažu beli luk, bosiljak ili ljuta paprika. Na kraju sipam jednu kašiku soli i jednu kašiku šećera. Kada sam dodao sve što sam želeo, onda dobro promešam sadržaj u posudi. Potrebne su mi sada čiste i sterilne tegle, koje ću da punim paradajzom. Napunjene tegle zatvaram. Poklopci moraju dobro da zatvore tegle. Najbolje je da budu potpuno novi, nekorišćeni. Ostalo je još da odradimo postupak pasterizacije.
Na dno šerpe stavite krpu, poređajte tegle da se ne dodiruju i sipajte vodu u šerpu. Voda treba da bude na 3 cm ispod zatvarača. Ostavite da proključa i onda stavite na umerenu temperaturu. Neka tako kuva 30 minuta. Zatim isključite i ostavite da se tegle tako potpuno ohlade. Drugi način je da pasterizaciju uradite u pećnici. Poredajte tegle i ostavite 2 sata na temperaturi od 100 stepeni. Zatim isključite i neka se tegle ohlade u pećnici. Paradajz u teglama je sada spreman. Čuva se na tamnom i hladnom mestu. Ovako pripremljen paradajz može da stoji u tegli do 2 godine. Pravit ću ovo još sigurno nekoliko puta do kraja leta. Paradajz uvek dobro dođe u kuhinji. 2,5 kg paradajza, list peršuna, list celera, so, šećer. Zašto jesti kuvan paradajz, a ne svež? Zašto ja ovo pravim svakog leta? Sem toga što imam višak svežeg paradajza, odgovara mi ukus ovog letnjeg paradajza. Kod nas sada i zimi ima da se kupi paradajz, ali on nema takvu boju, miris i ukus. Povrh svega toga, taj paradajz je skup, a baš ne vredi. Budući da sad tokom leta na tržištu može da se nađe ukusan paradajz i to prilično povoljno, to treba i iskoristiti. Neki će reći da termički obrađen paradajz nije tako zdrav kao svež, ali to nije tačno. Mnogi nutricionisti kažu da kuvani paradajz ima bolji efekat na naše zdravlje od svežeg. Kako je to moguće? Izgleda da kuvani paradajz pojačava njegove nutritivne vrednosti. Najvažniji sastojak paradajza je moćni antioksidant likopen. Iako se likopen nalazi i u nekim drugim namirnicama, paradajz je glavni izvor ovog značajnog karotenoida, koji je zadužen i za njegovu crvenu boju. Likopen kao da je zarobljen u paradajzu sve dok se on ne počne kuvati. Kuvanjem paradajza oslobađa se veća količina ovog moćnog sastojka. Takav paradajz ima izvanredan uticaj na zdravlje srca i prostate kod muškaraca. Istraživači su došli do zaključka da je najbolje jesti kuvani paradajz sa maslinovim uljem. Odlična kombinacija protiv upala u organizmu i srčanih oboljenja. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.